There's a bright red tractor on Spring Hill Farm, who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, it's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Tom, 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 what would we do without you? Three cheers for Tom, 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 hooray, we couldn't do it without you. Dusty, vrati se. Bilo je to kao i obično, još jedan radan dan na Spring Hill Farmi. I svi su imali posla. Tom i Bas su slagali bale sena. Dok su Fi i Dusty posipali đubrivo kako bi usev bio bolji. Voleo bih da mogu da letim kao Dusty. Idemo do nje, Baze. Sad će sleteti. Zdravo, Fi. Zdravo, Dusty. Gledali smo vas kako letite. Zdravo, Tome. Zdravo, Baze. Pripremit ću sve što je potrebno za kupanje, Dusty. Ne želim da se kupam. Znam da će mi sapunica ući u oči i to peče. Šta je bilo, Dusty? Nešto te nervira. Da. Fi kaže da moram da se okupam. Ali šta tu ne valja? Kupanje je zabavno. Ne, nije. Molim te, Tome. Idi reci Fi da ne želim da se kupam. Reci joj da ne volim kupanje. Molim te. Okej, Dusty. Čekaj me, Tome! I Rev je imao posao, ali nije bio srećan zbog toga. Zašto ja moram da nosim đubre? I znaš da ne volim stvari koje ne mirišu lepo. Hajde, Reve, imamo posao da obavimo. Da, smrdljiv posao. Fi je punila kadu vodom da okupa Dusty, ali Vek i Bek su joj neprestano smetali. Znam da volite vodu, ali ova voda nije za vas. Ovo je za Dusty. Izvini, Fi, ali Dusty mi je rekla da ti kažem da se ona neće kupati. Kaže da ne voli da se kupa. Ne budi smešan, Tome. Molim te, vrati se i reci joj da svi moraju da se kupaju i da budu čisti. Vidiš, Mete, jesi li čuo šta je Fi rekla? Svi moraju da budu čisti. Mislim da više ne treba da nosim đubrivo. Fi nije pričala o tebi, Reve. Hajde da odemo do štale i završimo naš posao, hoćemo? Tom je otišao da pronađe Dusty i saopštio i loše vesti. Fi je rekla da moraš da se okupaš, Dusty. Prvo ćete morati da me uhvatite. Čekaj, Dusty, vrati se! Matt je bio u štali i vadio je stajsko đubre. Bio si u pravu, Reve. Ovo je smrdljiv posao. Zato sam ja hteo da radim nešto drugo, Mete. Šta li Tom radi? Ne deluje zauzeto. Ne, Reve, ovo je tvoj posao. Reve? Zdravo, Tome. Vratio si se. Šta se desilo? Jurio sam Dusty, ali ona odletela. Rekla je da neće da se kupa. Ja ću ti pomoći da pronađeš Dusty, Tome. Nije daleko otišla. Ajde. Eno je, Tome, sa moje. Želela bih da sam krava, Mo. Ti ne moraš da se kupaš, zar ne? Moraš?
Da li ti nekad sapun uđe u oči? Dusty! Nema stajanja, Tome, ne možemo tek tako da je pustimo. Hajde! Stani, Rebe. Krenuli smo da utovarimo đubrivo. Ovo neće biti lako. Ne odustaj, Tome, ne može zauvek da trči. Ona ne trči, ona leti. Jesi li dobro, Reve? U ambaru Met se pripremao da potraži Reva. Tati, kaciga, baš lepo stoji, Mete. Idemo, Rora. Taj kamion ima da obavi posao, svidelo se to njemu ili ne? Tom, Rev i Buzz su i dalje pokušavali da uhvate Dusty. Misli da je mnogo pametna, ali nije pametnija od mene. Uhvatit ću je. Reve, ne možeš da prolaziš kroz ograde. Ako tako ne budemo prolazili, nikad nećemo uhvatiti Dusty. Reve! Imaš posao da obaviš, Reve. Ali Mete, sad pomažem Tomu. Moramo da uhvatimo Dusty. I znaš da neću da nosim smrdljivo đubrivo. Ponekad moraš da uradiš i nešto što ne voliš, Reve. Svi to rade. A šta je sa Dusty? Ako Dusty neće da se kupa, ona odleti. Želeo bih i ja da odletim. Nikad nećemo uhvatiti Dusty, Tome. Kad vidi da se približimo, ona odleti. Onda moramo da se pobrinemo da nas ne vidi kako se približavamo. Kad se svetlo na Tomu pali i gasi, svi znaju da ima ideju. Hoćemo da se prikrademo Dusty. Nemojte da joj kažete da dolazimo, okej? Imam te, Dusty! Ovo je nemoguće! Mislim da je ostala bez goriva. Mora da pronađe mesto za sletanje. Mo, pazi! Dusty, Mo! Vreme je da se okupaš, Dusty. Nema više letenja. Ne, molim te, nemoj da me kupaš. Ne želim da mi sapun uđe u oči. To peče, ne volim to. Nemoj da se plašiš, Dusty. Fi će biti pažljiva. Tom je u pravu. Fi neće dozvoliti da ti sapun uđe u oči. Kupanje može da bude zabavno. Met je tovario stajsko đubre koje će kasnije odneti gospodinu Azizu za njegove ruže. Tom je vukao Dusty u dvorište na kupanje.
I Fi je pazila da Dasti sapun ne uđe u oči. Gotovo. Gotovo? Da. Opet izgledaš lepo i čisto. I dobro se osjećam. Kupanje uopšte nije loše. Rekao sam ti da će biti dobro. I osjećat ćeš se još bolje kad te napunim gorivom. Kakav je to miris? Rev je pošao da odveze ćuprivo. Možda bi on mogao da se okupa kad se vrati iz grada. Ako mene pitate, potrebno mu je kupanje. There's a bright red tractor on Spring Hill Farm, who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, it's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Tom, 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 Tom. What would we do without you? Three cheers for Tom, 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 hooray. We couldn't do it without you. Divlje patke. Još malo pa će stići jesen na Spring Hill Farmu. Drveće je puno jabuka. I dani su postali malo hladniji. Dobro jutro, Tome. Imam novu igru. Hoćeš da igraš? Ja ću igrati, Reve. Ja ću. Mogu li i ja, Reve? Mogu li? Okej. Okay. Šta je sa Dasti? Svi mogu da igraju, ali nema letenja. To je pravilo. Zdravo, Dasti. Rev hoće da nam pokaže novu igru. Hoćeš da igraš? Volela bih, ali ne mogu. Zašto ne možeš? Zato što me Fi vodi na aeromiting. Vidjet ćemo avione kako izvode akrobacije. Možda i ja naučim koju. Tako je. Biće nam zabavno. Pogledajte tamo. I oni sigurno idu na aeromiting. Ne budi smešan. Ovo nisu avioni, već ptice. Izgleda kao da hoće da slete. To su divlje patke. One zimi putuju na jug. Sigurno su videle jezerce i odlučile da stanu i odmore se. Budite dobri, Veki Bek. Divlje patke su naši gosti. Vaše jezerce je veliko i možete da ga delite. Možda ti, Tome, možeš da pripaziš naše goste dok ja nisam tu. Nema problema, Fi. Sa zadovoljstvom. Moramo da poletimo. Ne želimo da zakasnimo na aeromiting. Ne, ne želimo. Ćao! Da li sad možemo da igramo moju novu igru? U redu, ja sam spremna. Šta ćemo sa divljim patkama? Biće one dobro. Bek i Bek će pripaziti na njih. Sada ću vam ispričati pravila igre. Zove se šuga. Jedna osoba je šuga. I ona treba da pipne drugu osobu da bi ta druga osoba postala šuga. Super, ja ću biti šuga. Bravo, Rora. Sad si ti šuga, Tome. Stići ću te. Šta je sad problem? Stvarno, Veki Bek, hrane ima dovoljno za sve. Podelite je sa gostima. Ne obraćajte pažnju na Veki Bek. Hej, hoćete da krenete sa mnom? Provozat ću vas po farmi. A šta je sa igrom, Tome? Ti sad treba da budeš šuga. Ako hoćeš, ti možeš da budeš šuga, Rev. Veki Bek nisu bili dobri prema divljim patkama i bolje da ih držim na oku. Ovde žive kokoške. Ti si ponovo šuga, Tome. Hajde! Reve, rekao sam ti, ne igram sada. Stani, Reve! Ni ja ne igram. O, da li neko hoće da igra? Ja hoću.
Ovo je Rif. A ovo je Pardi. Ovde živi Mo. Ona je krava, ali trenutno nije kod kuće. O, sakrila se! Sve ostale životinje su bile oduševljene što vide divlje patke. Ali ne Veki Bek. Nisu želeli da dele hranu sa gostima. Ha, Reve! Ne možeš me uhvatiti! Nije fair, Ora! Nije dozvoljeno ići ispod drveća. To je novo pravilo. U redu. Ups, još jedan promašaj. Ej, vrati se! Tom i Buzz su odveli divlje patke da upoznaju Vini i Snikera. Ali Sniker se pravio važan. Mislim da divlje patke hoće da se voze, Vini. Neće samo da se voze, Baz, i one hoće da se prave važne. Baz i Tom su uživali u šou. Divlje patke su zabavne. Ali Vek i Bek su se osetili zapostavljeno. Bek, Bek, to nije lepo. Oh, neću više da igram ovu igru. Stvarno? Ja sam mislila da voliš uge. Volim, ali ti uvek dobijaš. Ti si sad šuga. Ne, nisam. Ti si. Ne, ti si. Ti si. Ti si. Nisam ja, ti si. Idem da pronađem Toma. On barem ne pobeđuje stalno. Tom i Buzz su odveli divlje patke da upoznaju Meta. Divlje patke, drago mi je da smo se upoznali. E, sačekajte, idem po kameru. Ne posećuju me svaki dan divlje patke. Hej, to je moj ručak. Ove patke deluju gladno, Mete. Pa, ja imam dovoljno hrane za sve. Možda možemo da imamo piknik. Met je napravio piknik za patke i svi su jeli napolju. Met je napravio i par fotografija. Recite, ptičica! Ptičica! He, hej, dođite! Pridružite nam se na pikniku, hrane ima dovoljno. Samo ne Veki Bek. Ceo dan se svađaju sa divljim patkama. Vidiš, Tome, i divlje patke hoće da oni ostanu. Neće više praviti probleme. Dođite! Rekao sam vam da ima dovoljno hrane za sve. Tome, tu si. Da li sad možeš da igraš? Izvini, Reve, još uvek pazim na divlje patke. Ne paziš. I patke mogu da igraju ako hoće. Ali ti si šuga. Reve, prestani! Ha? Izgleda da patke igraju novu igru, Reve. Ćorave bake. I dalje mogu da te pipnem. Reve, uspori malo. Ne vidiš kuda ideš. Izvini, Reve. Nema veze, Tome. Ti si sad šuga.
Kad su se Fi i Dusty vratile sa aeromitinga, Tom i drugari su se igrali šuglje sa divljim patkama. Ti si šugar, Ora! Zdravo, Fi, zdravo, Dusty. Kako je bilo na aeromitingu? Fantastično! Leteli su u grupama, okretali se. E, baš ovako. Hej, ne spremate se valjda da krenete? One moraju još dugo da lete ka jugu, Tome. Pa možda će se vratiti sledeće godine. Bilo je vreme da divlje patke krenu i svi su im poželeli srećan put. Čak i Veki Bek. Doviđenja! Srećan čao, patke! Doviđenja! Dođite opet sledeće godine! There's a bright red tractor on Spring Hill Farm who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, it's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Tom, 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 Tom. What would we do without you? Three cheers for Tom, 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 hooray. We couldn't do it without you. Heroj Rev. Bio je sunčan dan na Spring Hill farmi. I Fi je brala kupus. Sama. Izvini što kasnim, Fi. Krenuo sam da ti pomognem, ali nisam mogao da nađem moj mobilni telefon. Ponovo. Ne znam gde sam ga ostavio. Ne brini, Fi. Brzo ćemo završiti. Evo, napunite me. Ups, izvini. Oh, ništa strašno, Reve. To je bila nezgoda. Tom je krenuo da ore. I Baz je došao da mu pomogne. Tome! Tome! Oh, hoćeš li da mi učiniš uslugu? Molim te, idi do ambara i donesi još praznih gajbi. Okej, Fi, nema problema. I ja to mogu, Fi. Ja sam kamion. Znam, Reve, ali Tom može sam to da uradi. On ima dizalicu sa kojom podiže stvari. Fi više voli Toma nego mene. Kako to da on ima alat? Hvala, Tome. Ti si heroj. Dok si tu, hoćeš da nam pomogneš da napunimo Reva? Nema problema, Fi. Šta bismo mi bez tebe? Uskoro će kupus biti utovaren i moći će da se odveze na pijacu. Usput ću otići do karavana, Fi. Da potražim moj mobilni telefon. U redu, Mete. Nazvaću te da bi mogao lakše da ga pronađeš. Da li mogu i ja da imam alat, Mete? Da li mogu da imam dizalicu? Ili plug? Ne, to mi je traktor, Reve. Ti si kamion. Kamioni nemaju alat. Kako je Baz dobio plug, Mete? On nije traktor, on je motor na četiri točka. Baz nema pravi plug. On ima grabulje. Ali ja mogu da imam pravi plug. To je smešno, Reve. Kamioni su i bez toga cool. Znam, ali bih bio još bolje da imam neki alat. A i bio bih mnogo veći heroj od Toma. Fi je rekla da će me zvati na mobilni, Reve. Slušaj i reci mi da li čuješ da zvoni, okej? Okej. Nazad na farmi, Fi je zvala Meta na mobilni. Pustila je da telefon dugo zvoni. Ali nije bilo odgovora. Ha, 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 ha,
Oh, šta je bilo, Rif? Zašto laješ na metove čizme? Da li smrde? To je metov mobilni. Prava si pametnica, Rif. Da li bi htela da budeš pas pismonoša i odneseš metu njegov mobilni umjesto mene? Met je i dalje čekao da zazvoni telefon. Još uvek ništa ne čujem. A ti, Reve? Ne. Tišina, Rif. Pokušavam da čujem telefon. O, Rif, prekini. Šta tu radiš? Oh, donela si mi telefon. Ti si heroj. Odličan pas pismonoša. Oh. Ok, Reve, imam telefon. Sada možemo na pijacu. Rif voli kada je maze i govore joj kako je dobar pas pismonoša. Zato je odlučila da dostavi još nešto. U međuvremenu, Matt i Rev su se vratili sa pijace. Zdravo, Fi! Da li imaš još neki posao za mene? Imam, Reve. Hoću da pomerim ova debla. Da li možeš da zoveš Toma, molim te? On ima pravi alat za ovaj posao. Tom! Zašto je on toliko poseban? Kad su Tom i Buzz videli Reva, prestali su da oru i krenuli ka njemu. Rev je preneo poruku Tomu. Oni Buzz su prekinuli posao i krenuli da pomognu Fi da pomeri balvane. Kad su otišli, Rev je odlučio da proba da ore. Prvo je pokušao da vuče plug. Ali nije mogao da ga zakači. Onda je pokušao da ga gura. Ali ni to nije uspelo. Oh, glupi plug. Ako ja ne mogu da orem, ni Tom ne bi trebalo da ore. Nazad u dvorištu, Tom je koristio korpu da pomeri balvane. Fi, Tome! Da li je neko video moj novčanik? Sav novac mi je u njemu i ne mogu da ga pronađem. Nisam iznenađena, Mete. Ostavio si mobilni u čizmi ispred kuće. Tako je, Fi. Sjajna si. Stavio sam novčanik u čizme. Ha, to je sigurno mesto. Zaista? Naravno. Ja uvek pazim na svoje stvari. Ali gde su čizme? Ne znam, Mete. Jutro su bile tamo. Ali Metove čizme nisu jedina stvar koja je nestala. Gde je moj plug? Bez njega ne mogu da završim oranje. Zdravo, Reve. Da li si video moj plug? Ne, Tome. Možda je Rif pomerila tvoj plug. Ona je danas pas pismonoša. To je smešno. Kako Rif može da pomeri plug? Ne znam, ali mogu da ti pomognem da ga nađeš. Ja sam kamion. Kamioni su najbolji. Ha, ha, ha. Vidi, Tome. Našao sam tvoj plug. Našao sam ga. Idemo kod Fi da čujemo kako kaže. O, Reve, šta bismo mi bez tebe? Ti si heroj. Ali kako si znao da je plug u šumi, Reve? Vidiš, znao sam da je u šumi. Zato što sam ga ja stavio u šumu. Nije fair, Tome. Ti dobijaš sav alat, a ja ne mogu ni da orem. Fi tebe voli više nego mene. Fi tebe voli, Reve. Ne voli me, Tome. Meni nikad nije rekla da sam heroj. Ja nemam ni jedan jedini alat. Ali nije ti potreban alat da bi bio heroj. I ne možeš da budeš heroj ako kriješ moj alat. Znam, ali ja sam ga pronašao, zar ne? Ti nisi znao da ga tražiš.
Zašto ti je upaljeno svetlo, Tome? Zato što imam ideju. Zašto ne pomogneš Metu da nađe čizmu? Ostavio je novčanik u njima. A ako ih ti pronađeš, onda ćeš biti heroj. Odlična ideja, Tome. Ali ne znam gde su Metove čizme. Razmisli, Reve. Šta misliš, ko je pomerio Metove čizme? Šta ti misliš ko je pomerio Metove čizme? Prestani, Baze. Ne mogu da se koncentrišem. Zvučiš kao Rif. Rif! Ona je paspis Monoša. Mete, Fi, dođite brzo. Znam gde je Metov novčanik. Mislim, čizme. Mislim, znam šta se desilo. Hajde, pokazat ću vam. Rif je danas paspis Monoša. Sigurno je dostavila Metove čizme dok smo bili na pijaci. Moj novčanik! Bravo, Reve! Danas je bio veoma mudar. Šta bi Met bez tebe? Vidiš, Reve, ti si heroj. I nije ti trebao alat. Naravno da nije. Ja sam kamion. Kamioni su najbolji. Wow! Gde je sad nestao novčanik? There's a bright red tractor on Spring Hill Farm, who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, it's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Tom, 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 what would we do without you? Three cheers for Tom, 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 hooray, we couldn't do it without you. Igranka. Bio je dan kada se održava igranka u Bektonu, ali prvo je trebalo obaviti poslove na Spring Hill Farmi. Tom i Bas su se spremali da pokupe šargarepe. Ali Fi je razmišljala o drugim stvarima. Večeras je igranka, Rora. Met i ja idemo. Ra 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 dam, tam tam, tam tam, ta ra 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 dam, ta dam, ta dam. Met ne ume dobro da igra, Fi. Nema veze. Onda ću povesti Toma na igranku. Ozbiljna sam, Fi. Met stvarno ne zna da igra. Kako ti znaš, Rora? Možda je fantastičan igrač. Mislim da nije tako, Fi. Videla sam ga kako vežba. I Met se radovao večerašnjoj igranci. Okej, Breve. Pronađi neku rock stanicu i pojačaj muziku. Okej, dobro. Može ovo? To je to. Šta misliš? Reci, da li imam dobre pokrete? To je dobar pokret, Mete, ali ja više volim kad skačeš u vis. Misliš na ovo? To, baš to, baš je cool. Vidiš, kao što sam rekla. Nije smešno, Rora. Ja sa njim večeras treba da igram. Zdravo, Fi. Spremam se za večerašnju igranku. Odlično, Mete. Ali, da li znaš neki pravi ples? Kako to misliš? Ovo je pravi ples. Uključi, Reve! Tom i Bas su nosili gajbe na polje da pokupe šargarepu. Ako stavimo gajbe u redove Metu i Fi, će biti lakše da stave šargarepe u njih. Okej, Tome. Izvini, Tome. Znam da treba da pokupim šargarepu za pijacu, ali moram nešto važno da uradim. Moram da naučim Meta da igra. E, nemoj da je slušaš. Ništa ne fali mom plesu. Vidi, pokazat ću ti. Pusti muziku, Reve. Mete, nemamo vremena za ovo. Moraš dosta toga da naučiš.
Ne brini tome, pokazat ću ti kasnije. Sve gajbe su spremne, ali nemam nikoga da skuplja šargarepu. Fi mora da ih pokupi. Ako niko ne dođe da nam pomogne, morat ćemo sami to da radimo. Ali kako? Imam dizalicu. Dizalica je odlična za podizanje stvari. Ali Tomova dizalica je bila prevelika za branje šargarepa. Oh, ne ide. Šargarepe su male i zaglavljene su u zemlji. Možda treba da se iskopaju. Baz je pokušao da iskopa šargarepe tako što je okretao točkove. Ali ni to nije bila dobra ideja. Onda je Tom dobio ideju. Imam pravu stvar u ambaru. Hajde, Snike! Snike! Beži odavde! Sniker je bio bezobrazan. Bio je u bašti, počeo je da čupa biljke i cveće i hteo da ih pojede. I gde je Fi uopšte? O, Mete, budi pažljiv. Šta je smešno? Fi uči Meta da igra valcer. Ali Metu ne ide baš najbolje. Daj mu šansu, Rora. Nekad nije igrao valcer. Wow! Hajde, Mete, idemo još jednom. Valcer nije tako težak, Mete. Samo me prati. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3... Au! Oh, imam samo dve noge, Fi. Koja treba da odigra tri? Tom je pokušao da pokupi šargarepe sa kopačem. Ali ni kopač nije bio pravi alat. Kopač pokupi previše zemlje. Možda ćemo morati da sačekamo da Matt nauči da igra. Ne, Baze, ne odustajem. Nešto ću već smisliti. Fi i Matt su zauzeti. Da ne znaš nekoga ko može da nam pomogne... Reva i Roru. Vini i Sniker! Imam posao za vas. Hajde! Izvini, Fi. Ma nisam hteo da ti stanem na nogu. Nema veze, Mete. Znam da je bilo slučajno, ali noge su mi potrebne za večerašnju igranku. Dobro, dok bar malo ne naučiš da igraš, možda treba da vežbaš sa nekim drugim. Strašilo? Hoćeš da vežbam valcer sa strašilom? Okej, vas dvoje. Hoću da nam pomognete da pokupimo šargarepu. Samo ih povucite napolje ustima, okej? Okej? Sjajno, Tome! Oni će skupljati šargarepu! I poješće je. To nije ideja. Šargarepe treba da stavite u gajbu, a ne da ih jedete. Izgleda da ovo i nije baš bila najbolja ideja, Tome. Nazad u dvorištu, Matt je učio da pleše sa strašilom. 1, 2, 3, 1, 2, 3... Počinješ da učiš, Mete. Pokušaj da se okreneš. 2, 3... 1, 2, 3, aaaah! Tom se dogovorio sa Vinijem i Snikerom. Kad pokupe 10 šargarepa, jednu mogu da pojedu? Tako je, Baze. 10 u gajbu i jednu pojedu. To je dogovor. E, pa ipak je ovo bila dobra ideja, Tome. Sjajno! Ako Vini i Sniker pomažu, zašto to ne bi radile i druge životinje? Matt je postao pomalo nervozan zbog plesa.
Mislim da nikad neću dobro igrati valcer, Fi. Zašto ti ne naučiš moj ples umjesto toga? Ne, Mete. Ne dok ne naučiš bar jedan pravi ples. Mislim da strašilo može da se odmori. Drži me za ruku i obećavam da te neću pustiti da padneš. Ubrzo, Tom je okupio sve životinje da beru šargarepu. Ovo je fantastična ideja, Tome! Nisam ni zamišljao da životinje mogu tako mnogo da pomognu! Fi je bila iznenađena kada je videla Toma kako dovozi punu prikuricu šargarepe. Wow, Tome, kako si uspeo? Uz malu pomoć mojih prijatelja. Tome, šta bismo mi bez tebe? Ti si pametan traktor. I Matt je pametan. Gledaj ovo. Bože, pogledaj koliko je sati. Moramo da krenemo ili ćemo zakasniti na igranku. Zdravo, Fi! Zdravo, Mete! Zdravo, Fi! Zdravo, Mete! Lep provod! Matt i Fi su otišli na igranku u Beckton. I Tom je opet dobio sjajnu ideju. Da se zahvale svim životinjama, napravili su igranku u ambaru. Ovo je muzika za devojčice. There's a bright red tractor on Spring Hill Farm, who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, it's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Tom, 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 what would we do without you? Three cheers for Tom, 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 hooray, we couldn't do it without you. Matt. Bilo je rano jutro na Spring Hill farmi. Kada je Tom čuo da neko kija u dvorištu. Nazdravlje, Fi. Hvala, Tome. Skupljam jaja meni za doručak. Ok, jesi li dobro, Fi? Malo sam se... O ne, izvini Tome, prehladila sam se, ne osjećam se najbolje. Možda treba da se vratiš u krevet. Upravo si Tome, mislim da hoću. Zvaću Meta i reći ću mu da danas preuzme rukovođenje poslovima. Aha, da Fi, da, dolazim odmah Fi. Ne, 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 nema problema. Ne, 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 nema problema. Juhuhu, jupi! Šta je bilo? Fi je rekla da ja danas rukovodim poslovima na farmi. Unapređen sam, Reve! Aha, da, vrlo pametno. Pozdrav svima. Drago mi je da ste svi na okupu. Kao što već znate, danas ću ja biti zadužen za poslove na farmi. I Rev će biti moj zamenik. Ako imate nekih problema ili pitanja, znate koga ćete da pitate. Aću! Zdravo, Mete. Možeš li da dođeš na čas? Htela sam da ti dam spisak šta treba obaviti danas. Prvo treba da nahraniš životinje, ali možda je najbolje da sve zapišeš. Nije mi potreban spisak, Fi. Mogu ja da zapamtim šta treba da uradim. U redu. Prvo nahrani životinje. Da. Onda izori zemlju kako bi Tom mogao da zasadi šargarepu. I treba da se iskopaju rupe za novo drveće. Aha.
da li misliš da je pametno što Matt organizuje današnje poslove? On često zaboravlja. Ne brini, Vizi. Siguran sam da će biti dobar. Zdravo, Mete. Šta hoćeš da danas uradim? Pa da vidim. Da vidim. Da li si zapamtio šta Tom treba da uradi, Reve? Mislim da ima neke veze sa šargarepama. Naravno. Zakači sadilicu, Tome. Treba da zasadiš šargarepu. Okej. Ovo je baš lako, Mete. Mislim da treba da seme sipaš unutra. Naravno, Tome, pa znao sam to. Samo sam te proveravao da vidim da li ćeš se setiti. Kad je uzeo seme, Tom je krenuo na polje. I Baz je krenuo da pomogne. Ali kad su stigli, Tom je shvatio da nešto nije u redu. Ovo polje nije izorano, Baze. Moramo da izoremo zemlju pre nego što zasadimo seme, inače šargarepa neće hteti da nikne. Wow, baš si brz, Tome. Svaka čast. Nisam još posejao šargarepu, Mete. Prvo moram da izorem zemlju. Da, pa naravno. Zaboravio sam. Setio sam se šta još treba da uradimo. Stavi kopač, Tome. Moramo da iskopamo rupe za novo drveće. Okej, Mete, jel može Rev da donese novo drveće? Pa naravno da može. I u stvari, ne može. Ja sam trebao da odem do grada i kupim novo drveće, ali sam zaboravio. Nema veze. Idem sad do grada. Nabavit ćemo novo drveće i vratit ćemo se za tili čas. Tom je počeo da se brine. Šta ako je Matt zaboravio još neki posao? Da li si se setio da nahraniš životinje? Trebalo je da nahranim piliće, ali nestalo je njihove hrane. Jesi siguran? Jutros je bio pun džak njihove hrane. Ne, Tome, pogledaj u ambaru. Taj džak je prazan. Kupit ću još hrane za piliće kad stignem u grad. Ćao! Nadam se da se setio da nahrani ostale životinje. Siguran sam da jeste, Tome. Životinje bi se žalile da su gladne. Pretpostavljam da je tako. I bio je u pravu za hranu. Džak je prazan. A ova je pun semena šargarepe. Čekaj malo. Džak semena šargarepe je još uvek pun. Šta je onda Matt sipao u sadilicu? O, ne! Matt je sipao hranu za piliće umesto semena šargarepe. Okej, nema veze. Sad bar mogu da nahranim piliće. Evo, pile, pile, pil, pil, pil. Vreme je za doručak. Da li je neko gladan? O, nema nikoga. Patke su negde otišle. Kao i Mo. Kao i Vini i Sniker. Gde su svi? Sve životinje su bile kod Fi u kuhinji. Uzimale su hranu iz frižidera i lepo se gostila. Nemoj da brineš, Tome! Ja ću ih isterati! Zdravo, Mete! Da li si to ti? O ne! Za Boga miloga, kakav nered! Zdravo, Tome! Da li znaš gde je Matt? Zamolila sam ga da nahrani sve životinje. Matt je otišao u grad, Fi. Bolje da ih nahranim. Ne mogu da ih pustim da budu gladne. Ne, Fi, moraš da se vratiš u krevet. Mi ćemo nahraniti životinje umesto tebe. Hvala, Tome. Okej, Baze, ti nahrani moji konje. Rora neka prvo nahrani patke, a ja ću nahraniti piliće. Okej, Tome.
svi su nahranjeni, Tome. Šta sad? Ne znam, Baze. Met me zbunio. Hajde da pitamo Fi. Ona zna šta treba da radimo. Čekaj, Baze. Fi spava. Sećaš se? Nemoj da brineš, Tome. Ako jako zatrubim, sigurno ću je probuditi. Ne, Baze. Fi mora da spava. Mislim da znam koji posao treba prvo da obavimo. Da vidim. Još uvek nemamo drveće da zasadimo. Znači da kopanje rupa nije prvi posao koji treba da obavim. Tom je dobro razmislio o poslovima i odlučio je šta prvo da uradi. Pogodite šta sam prvo uzeo da radim. Da li ste pogodili? Tomov prvi posao je bio oranje, kako bi zemlja bila spremna za sađenje. Posle toga Tom je zasadio šargarepu. Poslednji Tomov posao je bio kopanje rupa za novo drveće. Obavili smo posao, Baze, bar dok ne stigne novo drveće. Napokon, Matt i Rev su se vratili iz grada. Oh, iskreno, Tome, imali smo veoma težak dan. Videli smo mnogo dobrih automobila. Svima je ponestalo semena šargarepe, Tome. Morali smo da obiđemo tri poljoprivredne radnje da bismo ga pronašli. Ali nije nam trebalo seme šargarepe, Mete. Trebao si da kupiš hranu za piliće. Ups. Rekao sam ti da je trebalo da zapišeš. Zdravo, Mete. Spavanje me je preporodilo. Da li si uspeo da završiš sve za danas? Ne. Ne, ništa nismo završili. Samo smo drveće kupili. Jesmo! Jesmo? Izorao sam zemlju i zasadio šargarepu. Iskopao sam rupu za novo drveće, baš kao što si mi rekao. Cool! Nisam zaboravio da kupim drveće. Ali, o ne, jadne životinje, zaboravio sam da ih nahranim. Nisi zaboravio, Mete, rekao si mi da i to uradim, sećaš se? O, stvarno? E, u stvari, hvala Tome. Sledeći put kad se prehladim, ostavit ću Toma za glavnog. Šta bismo mi bez tebe? O, Bože. Tome, možda ćeš ti sutra biti zadužen za farmu. There's a bright red tractor on Spring Hill Farm, who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, it's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Tom, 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 what would we do without you? Three cheers for Tom, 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 hooray, we couldn't do it without you. Novo vozilo. Bio je svež i hladan dan na Spring Hill Farmi. Fi je dala Tomu da odradi jedan specijalan posao. Hoću da raščistiš ovo ispod nasrešnice, Tome. Želim da sve bude lepo i čisto. Drva možeš da staviš iz ambara, u redu? Nema problema, Fi. Ali za šta ćeš da koristiš ovu nasrešnicu? Izvini, Tome, ali to je iznenađenje. Iznenađenje? Koje je iznenađenje? Molim te, reci mi, Fi. Molim te, molim te, molim te. Ne, Tome. Vidjet ćeš uskoro. Zdravo, Reve, zdravo, Rora. Znate šta se dešava? Fi sprema iznenađenje. Iznenađenje? A šta je iznenađenje? Ne budi smešan, Reve. Ako nam Tom kaže, to više neće biti iznenađenje. Tako je. Ali ne mogu da čekam, Tome, reci odmah. Pa, ne želim da vam pokvarim iznenađenje. Ja neću da ti zamerim, pokvari iznenađenje. Da, Tome, reci nam, reci, reci, reci! Ali ja ne znam šta je iznenađenje. Ni meni Fi nije rekla. Kladim se da ja mogu da saznam šta je. U redu, Reve. Čuo sam te i prvi put. Šta se dešava?
Tom kaže da Fi sprema neko iznenađenje i mi hoćemo da znamo šta sprema. Da li ti znaš, Mete? Pa? Ne, izvinite, ne mogu da vam kažem. Reve, obećao sam Fi da nikome neću reći da stiže novo vozilo na farmu. Novo vozilo? Ups. Mnogo sam zauzet. Moram sada da idem. Ćao. Revi i Rona su ispričali Tomu da stiže novo vozilo. Ali šta Fi hoće da radi sa novim vozilom? Možda hoće da nabavi nov modern traktor sa ekstra alatkama, Tome. To je nemoguće. Zašto misliš da joj treba traktor, Reve? Možda će Fi kupiti nov kamion? Šta? Gluposti! Fi nije potreban novi kamion, ima mene! A šta ti radiš da je tako posebno? Šta kažeš na ovo? Teo bi tebe da vidim da ovako trubiš. Tom nije prestajao da misli o onom što mu je Rev rekao. Ako Fi kupi nov traktor, on joj više neće biti potreban. I ako Fi kupi nov traktor, šta će se desiti sa mnom? Sigurno ću biti zaboravljen. Ali zašto bi Fi kupila nov traktor, Tome? Ti možeš sve da radiš. Ti možeš i da dižeš, i da vučeš, i da kopaš, i da sadiš, i... Ali nov traktor može da bude veći i jači od mene, i da ima dodatne alatke. A šta je sa mnom? Možda mene više ne voli. Ne budi smešan. Tebe svi vole, Vizi. Ali ja jedino mogu da kupim žito. U međuvremenu, Rora i Rev su pokušavali da dokažu ko je bolji od njih dvoje. Možda nisam glasna kao ti, Reve, ali mogu da uradim neke stvari koje ti ne možeš. Šta, na primer? Trikove! Gledaj, da li možeš ovo da uradiš? Mogu i to bez problema. Samo treba da se zatrčim i pređem preko panja. Pa, ti si se par puta prevrnula. Video sam te. To je zato što ja imam samo dva točka. Rora, zaglavio sam se. Ne mogu da ustanem. U redu, idem po Toma. Tom je pomogao Revu da se vrati na točkove. Hvala, Tome. Tom se pitao da li će neko njega pitati za pomoć kad stigne nov traktor na farmu. Odlučio je da pokaže Fi koliko koristan može da bude. Tako je, Parti. Ručak je spreman. Jesi li mnogo gladna? Zdravo, Fi. Da li ti treba pomoć? Ne, hvala, Tome. Ovo nije posao za tebe, zar ne? Gde sad ideš? Idem da vidim da li su kokoške snele jaja. Bravo, drage moje. Ja ću poneti jaja umjesto tebe. Ne, pusti mene da ih nosim. Stavi ih u moju prikolicu. Pa, hvala puno. Ali nije mi potrebna pomoć da bih odnela tri jaja do kuhinje. Jesi li primetio da se vozila danas čudno ponašaju? Ne znam šta ih je spopalo. Nisi im ništa rekao u vezi sa današnjim iznenađenjem, zar ne? Ne, ne, ni reč. Zdravo, Fi. Imaš li neki posao za mene? I za mene! Posao! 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 Izvinite, ali trenutno nemam nikakav posao za vas. Ima li nešto da se iskopa ili podigne? Ne, Tome. Da se izore? Ne. Zasadi? Tome, prekini. Trenutno ne treba ništa da radiš. A ja? Da li treba da se pokupi pšenica? Ne, Vizi, ne.
U stvari, imam jedan posao za tebe, Tome. Šta radi, Tom? Ne znam. Fi me je zamolila da poređam senu u dva reda. Mislim da je to za novo vozilo. Ali zašto? Zar to nije očigledno? Hoće da testira novo vozilo na terenu sa preprekama? Da li ti ovo možeš, Reve? Kladim se da novo vozilo može! Gluposti! Kladim se da novo vozilo treba da ih pokupi i odnese. Natovari me, Tome! Hoću da pokažem Rory koliko mogu da ponesem. Reve! Tu si! Matt i ja smo te svuda tražili. Moramo nešto da pokupimo. Iznenađenje. Sigurno ću morati da budem na njivi kada stigne novi kombajn. Neće biti dovoljno mesta za obojicu u ambaru. Ali mi ne znamo da li će to da bude nov kombajn, Vizi. Sigurno će biti motor na 4 točka. Baš me briga koje će vozilo da bude. Znam da mu neću biti prijatelj. Ali Fi hoće. Kladim se da će joj to vozilo biti omiljeno. Evo ga Rev. Ali gde je novi traktor? Šta je to bilo? Ne znam, ali nije bio traktor. Sigurno je neki novi kombajn koji leti. Nije, Vizi, tu je avion. I ona leti, ona leti, ona leti! Ovo seno nije postavljeno kao prepreka, nego da označava pistu. Naravno! Iznenađenje! Hoću da vas upoznam sa Dusty. Zdravo, ja sam Dusty. To sam ja. Nikada do sad nisam bila na farmi. A mi nikada do sad nismo sreli avion koji može da leti. Da li možeš i mene da naučiš da letim? Ne budi smešan, Vizi. Kombajn ne može da leti. Dusty je došla da nam se pridruži na Springfield farmi. I nadam se da ćete se lepo družiti. Naravno da hoćemo. Mislio sam da ćeš kupiti nov traktor. Nov traktor? Oh, Tome, ne treba mi nov traktor, imam tebe. Šta bih ja bez vas? Hej! Hajde, Dusty, idemo da ti pokažemo farmu. I tako su svi zajedno poveli Dusty u obilazak da joj pokažu farmu. I ubrzo su se sprijateljili sa novim avionom. There's a bright red tractor on Spring Hill Farm, who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, it's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Tom, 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 what would we do without you? 3 cheers for Tom, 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 hooray, we couldn't do it without you. Parada. Bilo je vedro, sveže jutro na Spring Hill farmi. Tom i Bas su sakupljali jabuke da naprave sok koji će Matt da nosi na pijacu u Bektonu. Rora je čekala da odveze Fi kod farmera Olsopa. A Vizi je ostao u ambaru, ali Vizi nije mario. On voli da bude u ambaru. I Pardi voli da bude u ambaru. Često dođe da poseti Vizija. Zdravo, Pardi. Potrebno ti je češkanje. Vizi i Pardi su dobri prijatelji, ali postoji još jedan razlog zašto Pardi voli da bude u ambaru. Ambar je pun udobnih mesta za dremanje. Zdravo, Mete. Zdravo, Vizi. Izvini, Pardi.
Čekaj, šta se desilo s ovom glupom mašinom? Da li mogu da pozajmim ključ za odvijanje iz tvog alata, Vizi? Naravno! Jupi! Izvini što sam te uplašio, Vizi. Ovo je glasna stara mašina, ali pravi odličan sok od jabuke. Glasan zvuk mašine čuo se i u dvorištu. Ta mašina ima funky ritam. Muzika tome, ali tako nećemo uneti bale sena. Ne brini, Fi. Uneću seno još brže ako slušam dobru muziku. Parada. Obožavam parade. Vidi. Mo hoće da se priključi. Rif je htela da se i Vizi priključi. O, ne. Ja ne volim da učestvujem u paradama. Ali gde je Pardi? Siguran sam da bi ona volela da učestvuje. Pardi? Pardi? Da li me čuješ? Šta? Da li si negde video Pardi, Mete? Šta? Ne čujem te! Nema veze! Šta? Da li je neko video Pardi? Pardi? Tišina! Tišina! Zaustavite paradu! Pardi je nestala. Mislim da sam je čuo pored štale. Sve životinje su se vratile da traže Pardi. Nisu mogle da je nađu. Nema veze. Hvala što ste tražili. Tom, Rev i Bas su skoro završili sa kupljanje sena kad su čuli paradu. Kakav je to zvuk? Reve, treba da te natovarim. Parada je postala još veća kad su se i ovce priključile. Hajde, Tome, idemo da se priključimo paradi. Vizi je bio u voćnjaku i dalje je tražio Pardi. Pardi! Gde si? Pardi! Tišina! Tišina! Zaustavite paradu! Upravo sam čuo Pardi kako mjauče. Sigurno se zaglavila na drvetu.
Svi su pomogli Viziju da potraži Pardi u voćnjaku. Ali nigde nisu mogli da je nađu. Da li si siguran da si čuo Pardi? Možda ti se pričinjava. Sigurno sad spava sklupčana na nekom lepom i toplom mestu. Ne brini, Vizi, pojavit će se ona. Nije joj prvi put da nestane. Ali ja je stalno čujem. Ti mi veruješ tome, zar ne? Naravno. Hajde, možda se vratila u dvorište. Da, to je dosta soka za danas. Zdravo, Tome! Zdravo, Mete! Da li si čuo ovo? Jesam, Vizi. Pardi mora da je u ambaru. Fi i Rora su se vraćale od farmera Olsopa kad su videla paradu kako maršira pored puta. Parada? Ovo je divno. Kakav zvuk? Ovo je parada farme. Tom, Vizi i Met su pretražili ceo ambar kako bi pronašli Pardi, ali nje nije bilo. Možda je Rev bio u pravu, Tome. Sigurno mi se pričinjava da čujem Pardi. Ne budi smešan, Vizi, ja sam je čuo, sećaš se? Pogledaj dvorište! Kakav nered! Izvini, Fi, ali pokušali smo da nađemo Pardi. Čuli smo ju u ambaru i kao da se negde zaglavila. Viziju se pričinjava da čuje Pardi i stalno nam zaustavlja paradu. Ali ja sam je čuo, Fi. Stvarno. I ja sam je čula. I ja sam. Ali odakle dolazi zvuk? Od Vizija? Ja ne mjaučem. To je to. Zvuči kao da je u Vizijevom alatu. Jadna Pardi. Sigurno je tu legla da odspava. Zdravo, Pardi. Drago mi je što te ponovo vidim. Hajde, idemo da se pridružimo paradi. Ne znam, Tome. Ja ne volim da učestvujem u paradama. O, Vizi, bit će super! Osim toga, svi su se priključili. Ne svi, Tome. Rev i ja moramo da odnesemo sok od jabuke na pijacu. Znam! Zašto ne povedemo paradu sa nama na pijacu? To su i uradili. There's a bright red tractor on Spring Hill Farm, who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, it's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Tom, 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 Tom. What would we do without you? Three cheers for Tom, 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 hooray. We couldn't do it without you. Prinove. Bilo je proleće na Spring Hill farmi i sve životinje su dobile prinove. Ovce su dobile nove jaganjce. Kokoške su dobile nove piliće. I Rif je dobila 6 novih štenaca. Fi je obavljala prolećno čišćenje kako bi napravila još mesta u ambaru. Tom joj je pomagao.
Hajde da sve iznesemo napolje, Tome, da bismo mogli lakše da odlučimo šta nam treba, a šta je za bacanje. Dvorište je bilo puno svakakvih stvari. Pogledaj ovo štene, Fi. Ide oko kokoške kao rif oko ovaca. Zdravo, Tome. Zdravo, Fi. Zdravo, mališa. Pokušavaš da me opkoliš? Kako da te nazovemo? Tako je. Zvaćemo te Jep. I Baz i Rora su imali posla. Pokušavali su da oteraju ovce na polje gde je trava bila viša. Hajde, ovce. Dobre ovce. Ovuda, ovuda. To nije pravi način, Baze. Zar nikad nisi gledao kako to rif radi? Samo se par puta propne, zalaje i sve ovce rade ono što im ona kaže. Eto, Baze, vidiš? Ali, gde su ovce? Ovo neće biti lako. U dvorištu Fije stavila na gomilu sve stvari koje je htela da Met baci u smeće. Ali Fi, zašto bacaš sve ove stvari? Šta nije u redu sa kišobranom? Pa, neke od ovih stvari mogu da se upotrebe. Možemo ove rogove da stavimo na zid. Moramo da se rešimo ovih stvari, Mete. One samo prave nered u ambaru. Tom će ti pomoći. Fi, Fi, da li možeš da nam pomogneš, molim te? Ovce nam prave probleme. U redu. Zašto ne bismo poveli rif? Uskoro će završiti sa hranjenjem štenadi, a ona najbolje okuplja ovce. Nemoj da brineš, rif, Tom će paziti na tvoje štence. Sigurno će posle obroka malo da spavaju. Nema problema, Fi. Mogu u isto vreme da ih pazim i vratim sve stvari u ambar. Ne, Tome, ne možeš. Moraš dobro da paziš na štence. Još uvek su mali. Stvari iz ambara mogu da sačekaju. Okej, Fi. Neću ih ispuštati iz vida. Obećavam. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest. Već ste zaspali, zar ne? Štenci su zaspali. Možda mogu da vratim par stvari pre nego što se probude. Šta radiš, Tome? Zar nisi čuo da ti je Fi rekla da ne skidaš pogled sa štenaca? Nemoj da brineš, Vizi. Sve je pod kontrolom. Ups! Hju, još uvek spavaju. Čekaj malo. Jedan, dva, tri, četiri, pet. Jedno štene nedostaje. Gde si, mališa? Mališa, dođi. Gde si? Nije daleko otišao, Tome. Oni imaju male noge. Ne mogu da verujem. Samo jedan minut ih nisam gledao. O ne! Svi su pobegli. Moram da ih pronađem pre nego što se rif vrati. Gde su otišli? Jesi čuo ovo, Vizi? Neko laje ispod gajbica. Bravo, Jip! Hmm,
Potrebno je nešto veće da ne biste pobegli. Ili vam je potreban babysitter? Okej, Ip, dogovoreno. Ako nađem tvoju braću i sestre i vratim ih nazad, da li možeš da ih pričuvaš? U međuvremenu na polju, Rif je postrojila ovce. Sad se pravi važna. U dvorištu Tom je i dalje tražio štence. Hvala ti, Vini. Jedno štene je u kokošincu, Vizi. Kako ćeš ga izvući napolje? Šta je tako smešno? Mislim da je jedno u mojoj kabini, Tome. Golica me. Dođi, mališa. Ajde. Jel izlazi Tome? Ne, neće ni da mrdne. Šta ćeš da radiš? Nećeš me pogurati na jednu stranu kao kokošinjac. Ne brini, Vizi. Možda mogu da ga namamim da izađe sa nečim što voli. Izvini, Pardi, ovo je važnije. To nije hrana za štence, Tome. To je hrana za mačke. Ali i štenci ovo vole, Vizi. Osjetio je miris. Radi! Ostalo je još samo jedno štene. Gde bi moglo da bude? O, ne! Kako li se popeo gore? I kako ćeš da ga spustiš? Ne možeš ga namamiti hranom za mačke i ne možeš da nakriviš ambar kao kokošinjac. Pošto su pobacali stvari, Matt i Rev su se vratili i stigli su u pravi čas. Zdravo, Tome. Šta se dešava? Pogledaj gore! Hvala, Mete. Spasio si me. I ti si me spasio, Jip. Ne bih mogao da okupim štence bez tebe. Kako pametno, malo štene. Baš kao i tvoja mama. Zdravo, Tome. Da li si imao nekih problema? Ne, Fi. Stvarno. Štenci su zaspali kao što si rekla. Sve u redu. O, ne! Opet su pobegli. Opet? Hoćeš da kažeš da su ti već jednom pobegli? Samo sam na sekund skinuo pogled sa njih. Ali sam ih pronašao i okupio. Dobra stara Rif. Ona zna kako da okupi svoju porodicu. Možda bi mogla sledeći put da ih staviš ovde kad ih Tom bude čuvao. Stara dečja kolica. Mislim da sam te zamolila da baciš to u đubre. Jesam. Ovo su korisne stvari koje sam našao na smetlištu. Možemo da ih čuvamo u ambaru. Nikad ne znaš kada će ti zatrebati. Uloge tu. There's a bright red tractor on Spring Hill Farm who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, it's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Tom, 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 Tom. What would we do without you? 3G,
spasilac Baz. Bio je sunčan dan na Spring Hill farmi i Fi se spremala da ide u grad u kupovinu. Ali nije mogla da nađe njenu kacigu za motor. Nije u kokošinjcu. Da li si negde video moju kacigu, Tome? Nisam, Fi, izvini. Potražit ću je. I ja ću! Možemo da pogledamo u ambaru. Hvala. Potražit ću ponovo u kući. Zašto ti ne pogledaš iza štale, Rora? Eno je, Tome! Pogledaj, pogledaj! Bravo, Baze. Fi će se obradovati. Ajde, Baze, ne može da vozi Roru bez kacige. Nije sigurno. Čekaj, Tome, nemoj da je vratiš odmah. Imam bolju ideju. Hajde da se našalimo sa Rorom. Tako je, Tome. Sad stavi kacigu. Hajde! Opet dolazi ovamo. Ne vidim! Tišina, Baze, sve ćeš upropastiti. Jel možeš da me podigneš, Tome? Zdravo, Fi. Našla si kacigu. Da li si spremna za pokret? Skoči i možemo da krenemo odmah. Baz! Rev, šta se događa? Razgovaraš sa strašilom, eto to je. O, prevarili su me. Nema veze, sad barem imam svoju kacigu. Idemo u grad. Ovo je bilo smešno. Da, ali Baz je pao i sve je upropastio. Nisam ja kriv. Tom me je ispustio. To je zato što si mali. Da te nismo podigli, Rora nas ne bi videla i odvezla bi u grad strašilo umesto Fi. Nemoj da slušaš Reva, Baze. Ti nisi baš tako mali. Zdravo, Tome. Da li možeš da pomogneš Revu i meni oko sena? Moramo da napunimo ambar za zimu. Okej, Mete. Ajde, Baze, i ti možeš da pomogneš. U međuvremenu, Vini i Snikir su pronašli otvorena vrata od ograde voćnjaka. Voćnjak je bio pun zrelih crvenih jabuka, a Vini i Snikir obožavaju da jedu jabuke. Rev, Tom i Baz su odneli sve bale sena u gornji deo ambara. U redu, Tome. Dodaj mi par bala sena, molim te. Ne mogu da dohvatim, Mete. Možeš da dohvatiš mnogo više od Baza. Pokušaj da ih baciš ka meni, Tome, a ja ću ih uhvatiti. Okej, Mete, spreman? 1, 2, 3. Zašto ne koristiš dizalicu, Mete? Bilo bi ti mnogo lakše. Zašto se ja toga nisam setio? Možda Baz može da povuče kanap. Tako je, Baze. Samo još malo napred. To nije dobra ideja. Samo još malo napred. O, pomoć! Zbog nastalog meteža u dvorištu, niko nije primetio Vinija i Snikera. Pojeli su dosta jabuka. Ali Sniker je primetio da jabuke sa vrha drveta deluju još ukusnije. I imao je ideju kako da ih skinu.
Kad se sniker popne na Vinija, može da dohvati još više. Ali jabuke iznad njega su i dalje delovale ukusnije. Bila mu je potrebna još nečija pomoć. Od Rifa i Pardi. Posle nezgode sa dizalicom, Baz se osjećao tužno. Rev je u pravu, Tome. Ja sam mali i ne mogu ništa da uradim. Ne, nisi. Možda treba da probam tvoje rezervne gume, Tome. Sa njima ću biti veći. Ali one su prevelike za tebe, Baze. Mislim da ti ne odgovaraju. Nisi manje vredan ako si mali. Lako je tebi da kažeš, Fizi. Ti si baš velik. Ali ti si brz, Baze. Nisu svi brzi. Ja sam možda velik, ali nisam ni približno brz kao ti. Ajde, Baze, Med sklanja uništeno drvo pored puta i potrebna mu je naša pomoć. Zdravo, Mete, kako si? Dobro, Tome. Vezujem ovaj konopac da bi mogao da povučeš drvo. Moramo sprečiti da padne na put kad ga budemo sekli. Možda možeš da zavežeš dva konopca kako bi i Baz pomogao. Ne budi smešan. Baz je premali da bi mogao da pomogne. Sećaš se šta se desilo u ambaru? Ako neko treba da pomogne oko ovoga, onda sam to ja. Matt je znao da su mu Rev i Tom potrebni da drže ovako ogromno drvo. U redu, Reve, ti si spreman. Ali kad je otišao da zakači Toma... Polako, Reve, čekaj. Čekaj, šta to radiš? Vučem! Ali Tom još uvek nije vezan. O ne, pada drvo. Reve! Šta ćemo sad da radimo? Mogu da pokušam da ga podignem sa dizalicom, ali ona je u ambaru. Hajde da ga barem sklonimo s puta. Glupo drvo, zaglavljeni smo. Ne možemo da prođemo, preveliko je. Nije veliko za mene. Bravo, Baze! Donesi mi dizalicu iz ambara! Naravno, Tome! Izvini, Mete, za sve sam ja kriv. Nije trebalo da krenem pre nego što vežeš Toma. Nema veze, Reve. Imali smo sreće što je Baz bio ovdje. Ajde, Tome, možeš ti to! O, bravo! Oh, hvala, Baze. Ovaj put si nas ti spasao. E, to mi je u pravu. Šta bismo mi bez tebe? Izvini, Baze, što sam te ranije zadirkivao. Nisam znao šta sve može da uradi motor na četiri točka. Ponekad je dobro biti mali. Rev i Baz su se pomirili. Ali Rora nije zaboravila šta se jutros desilo. Zdravo, Reve. Reve, Matt te traži. Kod štale je. Hvala, Rora. Bravo, Mete, šta ima novo? Jel imaš posao za mene? Kamion ti je na usluzi. Mete? Šta je toliko smešno? Pričaš sa strašilom, eto to je. Oh, prevarila si me, Rora. Vratila sam ti. Vratila sam ti.
There's a bright red tractor on Spring Hill Farm, who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, it's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Tom, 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 Tom. What would we do without you? Three cheers for Tom, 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 hooray. We couldn't do it without you. Velika avantura. Bilo je radno jutro na Spring Hill Farmi. Matt i Tom su stavljali povrće na reva koje treba da odveze na pijacu. Morat ćemo da napunimo i tvoju prikolicu, Tome. I ti ideš na pijacu. Super! Mogu li ja? Mogu li ja? Molim te, Fi! O, izvini, Baze. Ne možeš da ideš. Tamo je gužva i plašim se da se ne izgubiš. Nije fair. Ja nikad nigde ne idem. Ni ja nigde ne idem, Baze. Ali ja volim da budem na farmi. Ali ja hoću da vidim nova mesta. I ja. Volela bih da odem na planinu i, ili na plažu. Ili u džunglu gde žive divlje životinje. Ja ne bih. Pre bih ostao u ambaru. Vidimo se kasnije, Tome. Ja ću prvi stići na pijacu. Ovo nije trka, Reve. Rev je toliko jurio da nije gledao kuda ide. Wow! Reve, moraš da gledaš kuda ideš. Ako probušiš gumu, nećemo moći da odemo na pijacu. A! O, Tome, probušila ti se guma. O, kako ćemo sad stići na pijacu? U ambaru Rora i Buzz su razmišljali šta da rade. Hi, znam! Ako ne možemo da idemo na pijacu, zašto ne smislimo neku avanturu na farmi? Samo treba da upotrebimo našu maštu. Možemo da se pretvaramo da smo u džungli i da su sve životinje na farmi divlje životinje. Lavovi, tigrovi, slonovi. Da, da, zvuči zabavno. Meni zvuči opasno. Divlje životinje su divlje, Baze. Neće stvarno biti divljih životinja, Vizi. Samo ćemo se pretvarati. Tako je. Pogledaj, stiže tigar. Zdravo, Pardi. Hajde, idemo napolje da nađemo još divljih životinja. Hajde, Vizi, ovo će biti zabavno. Pogledajte, žirafe! To nisu žirafe, to su Vini i Sniker. Žirafe imaju veliki dug vrat. Zapamti, Vizi, samo se pretvaramo, okej? Okej. Fi se vratila peške po Tomovu rezervnu gumu. Rora? Baze? Gde su svi? Oh, izgleda da ću opet ići peške. Ispred nas je ogroman slon! Ovo je smešno. Mo nije toliko velika. Mo je krava. Ne, nije. U našoj igri ona je slon. Hajde, Mo, trubi kao slon. Mo. Vidiš? Zvuči baš kao slon. Zvuči kao krava, Rora. Krave kažu mu. Hajde, Vizi, upotrebi svoju maštu. Pokušaj da zamisliš da je Mo slon. Moraš stvarno da veruješ u to. Da, moraš stvarno da veruješ u to i desit će se. Ah!
sam, uspeo sam, zamislio sam. Moz zvuči kao slon. Kada malo bolje pogledam, ona i liči na slona. Tom je i dalje čekao Fi da se vrati sa rezervnom gumom. Stižem, Tome. Požuri, Fi, zakasnićemo na pijacu. Viziju je počela da se sviđa Rorina i Bazova avantura. Pretvarao se i magija je počela da deluje. Pogledajte sve te lavove. I pazite se krokodila. Krokodili! Ne, ne krokodili! Krokodili! Veku i Veku se svidela ideja da budu krokodili. Fi je napokon skinula Tomovu staru gumu i zamenila je sa novom. Gotovo je, Tome. Sad si kao nov. Sjajno! Idemo! Moramo da požurimo da stignemo na pijacu pre nego što bude kasno. Izvini, Tome, ali već smo zakasnili. Dugo mi je trebalo da zamenim gumu. O, ali toliko sam hteo da odem na pijacu, Fi. Nije fair. Nema veze, Tome. Ići ćemo na pijacu neki drugi dan. Vizi, Baz i Rora su i dalje bežali od krokodila. Pogledajte! Tomova guma! Šta se dogodilo Tomu? Uhvatili su ga krokodili. Sigurno su ga pojeli. Ne budi smešan! Krokodili, pazi, i tebe će pojesti. Tom je bio tužan što nije otišao na pijacu. Nije kraj sveta, Tome. Sigurno možeš da radiš nešto zanimljivo na farmi. Tom je pokušao da smisli nešto, ali ništa mu nije padalo na pamet sem da ide na pijacu. Da li ti možeš da smisliš nešto zanimljivo? Beži, Rora! Krevi i Met su se vraćali sa pijace i nisu znali šta se desilo Tomu i Fi. Stani, Reve! Ovo mi liči na Tomovu gumu. Misliš da mu se nešto dogodilo, Mete? Pazite! Krokodili, bežite, bežite! Već su pojeli Toma! Ne dozvoli da i tebe pojedu, Vizi! Krokodili! Ko zna šta se desilo? U pomoć! Krokodili! Toma su pojeli krokodili! Nisu me pojeli! Ali pronašli smo tvoju gumu! Ups. Sigurno smo je greškom ostavili pored puta. Tomu se probušila guma. Kakva je to priča o krokodilima? Baz, Vizi, ja igramo jednu igru. Pretvaramo se da nas jure krokodili! Zamišljamo razne stvari. Zamislili smo da je Pardi tigar, a Mo slon, a da su ovce lavovi. Zvuči zabavno. Da li mogu ja da se igram? Naravno, Tome. Ali pazi, stižu krokodili! Hi-hi! Krokodili! Krokodili! Papagaj! Zdravo, Tome! Zdravo, Tome! Zdravo, Tome! Vuk! I lavovi! Naravno da sam znao da se pretvaraju.
I ja sam znao. Krokodili ne mogu da pojedu traktor. Zar ne? Naravno da ne mogu, Reve. Pazite, pazite! Divlje životinje su podivljale! Divlje životinje! Zašto se kriješ iza Reva, Mete? Samo sam hteo da pogledam ovu gadnu ogrebotinu na Revovom krovu. Baš si šašav, Mete.